Četvrtak je na neki način jedan dan koji na kome se prelamaju nedelja, da bome. Znači nije komplikovano dobiti petak kao nekav slobodni dan i onda imate jedan lepi produženi vikend. Mi znamo da više nema mnogo šansi da se odrađuje onaj dugački godišnji odmor kakvog mi pamtimo i za kojim čeznemo. Vremena su se promenila, sad je važno da ljudi imaju više kratkih odmora. Naš četvrtak bi trebao da bude nekakav uvod u taj skraćeni vikend odmor na Paliću i mi smo pripremili jedan program koji dakle nudi tih 4 dana full, dakle da bude dovoljno odmora, ali da bude i dovoljno aktivnosti, da nijednog trenutka čovjek nema osjećaj da mu je višak vremena, da mu je nešto dosadno, da ima više alternativa, da ne mora da uradi ono što mi na neki način samo nudimo kao jednu, nego da može da bira.